Dobro veče, poštovani dragi gledaoci, širom dijaspore, regiona i otadžbine, emisija Gost nedelje. Večeras je najmlađi gost do sada, otkako vodimo ovu emisiju, bezmalo godinu i po dana. Sa nama je student Fakulteta političkih nauka, gospodin Slavoljub Trišić, koji je pozvan kao što je bio njegov kolega, apsolvent prava Nemanja Vučković, u organizaciji, u vodstvu studentskih pokreta koji organizuju proteste vezano za događaje u Crnoj Gori. Slavoljube, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Ti si student Fakulteta političkih nauka, pa možeš da nam nešto kažeš o tome? Pa, znate kako, ovde je, mi smo jedno, ja volim da kažem, hiperpolitizovano društvo. I onda kada studirate političke nauke, sama ta reč političke nauke onako kod ljudi koji, ajde da kažem, nisu toliko upućeni u samu političku nauku, izaziva ona jednu reakciju specifičnu. Ljudi koji studiraju političke nauke dobro će znati o čemu pričam kada kažete nekome da studirate političke nauke. Najčešće dobijete reakciju, ah, evo ga, novi Vučić, novi Dačić, novi već neko. Međutim, kada malo zagrebete ispod te, da kažem, površine, onda vidite da je stvari politička nauka jedna veoma, veoma, dakle, duboka materija u kojoj možete da istražujete mnogo toga i zapravo shvatite koliko je politika sveprožimajuća i koliko je u stvari to nerazvojno od svakodnevnog života svakog pojedinca. Kako si došao na ideju da studiraš političke nauke? Pa ja sam politike, da kažem, postao svestan negde 2008. otprilike. To je bila onako jedna baš burna godina. Tada su bili predsjednički izbori na kojima je pobedio Boris Tadić, onako onom tesnom razlikom, Tomislava Nikolića. Te u godine, januaru. Tako je. Te godine je u februaru Kosovo takozvano proglasilo nezavisnost, pa su bile velike demonstracije i paljenje ambasade Amerike u Beogradu. Nakon toga je uhapšen i Radovan Karadžić, pa su opet bile organizovane velike demonstracije u Beogradu i tada sam već prvi put došao, da kažem, i postao sam svestan političkih dešavanja, naravno koliko sam, ja sam tada imao 9 godina, koliko sam mogao da budem u tom trenutku svestan. Ti si ubedljivo najmlađi gost ove emisije, pošto to ne bi trebalo da bude tajna, a treća godina si fakulteta i sad kad ovo primenimo, nije valjda da si ti 99. godište? Da, 99. S tim što sam, idem sa 98. Ja sam krenuo godinu ranije, pa onda sam malo ispred vršnjaka. Samo izvoli. Pa ti si onda sve u roku dao? Da. Odlično. U suštini, kažem, ta 2008. je bila onako prekretna i sad dalje je to, ta zainteresovanost za politiku je se mešala sa interesovanjem za istoriju i kasnije malo i za pravo, međutim ipak je malo politika prevagnula i pronašao sam se na političkim naukama. Ti si rođen u zapadnoj Srbiji? Ne, to je isto jedna zanimljiva stvar. Ja sam rođen inače na Malti. Ali majka i otac su mi, da kažem, iz tog, majka iz Zarilja, otac je iz Bratunca, tako da taj zapadni deo vučem odatle poreklo. A kako, jesu živeli na Malti? Da, tada se zadesilo da je nakon rata moj otac je imao, da kažem, zaposlio se na Malti, on je mašinski tehničar i tada su, da kažem, masovno već počeli da Srbi odlaze na Maltu, oni su tada živjeli nekoliko godina i desilo se to da se ja i brat također smo se rodili na Malti. Tvoj mlađi brat, jel? Tako je, da. A kaži mi, je li to glavni grad u Avaleta? Pa ja sam rođen, to je mesto Pijeta, to je, čini mi se, opština pored glavnog grada Valete. To imaju dva ostrva, jedno je veće. Tako je, zapravo tri ostrva. U tri ostrva od toga su dva naseljena, Malta je to, da kažem, glavno najveće ostrvo i severozapadno njega se nalazi ostrvo Gozo, koje je malo manje i ono je također naseljeno, a između ta dva se nalazi jedno malo ostrvo koje nije naseljeno, zove se Komino. Koliko bi, ja sam bio godinu dana na Lastovu u Ratnoj Moravici, oko godinu dana, koliko je Malta velika teritorijalno? Pa teritorijalno Malta... Misli, da li imaš taj podatak u kvadratnim kilometrima? Pa ne, nemam tačnu brojku, ali pre možda nekoliko godina na Facebooku sam vidio da je neko izbacio poređenje Malta u suštini negde veličine
pa Beograd, u stvari manje od Beograda. Čekaj, ako Brač ima oko 500 kvadratnih kilometara, Brač, najveća hrvatski ostrva u Dalmaciji, imaju oko 400 do 500 kvadratnih kilometara. A Luksemburg ima preko 2000, što znači da je Luksemburg 4 do 5 puta veći od najvećeg Jadranskog ostrva. A pazi, Kipar ima blizu, Kipar je malo manje od Kosova i Metohije, ali to je ogromno ostrvo. Da. Malta bi mogla onda da bude u veličini nekog od najvećih Jadranskih ostrava, dakle oko 400-500 kvadratnih kilometara. Pa čini mi se tako, u glavi imam kartu. I koliko ima stanovnika tako na njoj? Slagaću vas, nisam provjeravao zadnje vreme to, ali... Dobro, da ima 200.000 ili 100.000 ili 70. Više. Čini, onda je to izuzetno gusto naseljeno. Malta je jedna od najgušćih naseljenih država uopšte na svetu. Čini mi se da, mislim da sam skoro video da ima oko 2000 ljudi na kvadratnom kilometru, ako lažem onda... Ne, lazi, u pravu si. Neko u komentarima ispravi. Najnaseljenija je Holandija, ona ima 350 do 350 i više na kvadratni kilometar. Srbija nema celih 100. Francuska nema celih 100, ovo je ostalo je prenaseljeno. Crna Gora je najnenaseljenija. Ona ima 60-ak sad, ranije nije bilo ni, ma kako, ima 50 na 50 i nešto, to je. Ali dobro, jesi zapamtio, ja stvarno planiram da idem na Malcu, nisam bio, i jesi sećaš nešto, do koje godine si bio, četvrte? Pa treće, do treće. Često mi pitaju da li se sećam, pa kroz maglu se sećam, Međutim, a si se vraćao nekad? Samo sam se jednom vratio, to je bilo pre možda 4-5 godina sam I bio. I kakvi su ti utisci? Pa, dosta onako živopisno, baš živopisno, vidi se da je to baš drugačija kultura u odnosu na našu. Ja sam do tad, ajde da kažem, najviše sam obilazio ovde, da kažem, Srbiju, Crnu Goru, Bosnu, dakle, nešto da se manje više sreće ista kultura, međutim, kada odete tamo, tačno se vidi da je to totalno jedna drugačija, da kažem, u drugačijem smeru. I nema razvoj. Zima ne postoji. Ja kad sam bio u Napulju za Novu godinu, tamo more je toplo, 15 stepeni. Pa da, u suštini. A u Malti, da, da, u suštini toplo je, jedino malo, da kažem, kažu da duva vetar, da, vetar duva. Ja sam godinu dana probao na Lastovu nezaboravnih u Ratnoj mornarici, zaista zima ne postoji. U martu duvaju vetrovi, malo talasa ima, ali to je sasvim nešto drugo. Znači što smo malo odutali, kako ti posle, znači došao si u Beograd? Da, mi smo 2002. sam se... Izvršio si srednju školu? Da, ovde u Beogradu 8. gimnaziju, baš ovde u Grčića Milenka. O, odlično. Tako da. I, znači, ideš na političke i kakve su, pošto sam ja završio, ja sam bio student generacije na političkim naukama i prvi sam završio postdiplomske, nego evo, doktorat mi drže 3 godine, to je druga jedna priča, ali kako ti izgleda na političkim naukama? Evo, ja sam baš tvoj ocjen završio, politikološki. Pa, moram reći da je stvarno za nekoga koga zanima, ajde da kažem, unutrašnja politika, odnosno politika, ali na nivou samo Srbije i onoga što se dešava ovde kod nas. Zaista politikološki smer je nešto, da kažem, jedinstveno u zemlji, na kraju krajeva i FPN jedino ovde imamo u Beogradu. I ja lično sam se stvarno pronašao. Međutim, sad treba biti iskren, ima tu dosta nekih manjkavosti na samom fakultetu u smislu programa, odnosno onoga šta se uči i uopšte toga šta mi sa tim znanjem koje steknemo na tom smeru zapravo možemo da radimo na birovu kada izađemo sa fakulteta. Nažalost, ta struka nije toliko cenjena na tržištu rada. E sad, do koga je tu, da li je tu do samog fakulteta ili je uopšte do poimanja struke politikologa, to treba da se ispita, ali mislim da treba biti iskren, te stvari treba da, to je prosto, postoji taj problem i s tim problemom treba da se prosto pozabavimo svi, i studenti, i profesori, i uopšte javnost. Jer, da kažem, jedna od prvih lekcija koje naučimo na fakultetu je da su politikolozi inženjeri politike i da realno bez politikologa mi ne možemo imati, bez zaista stručnih politikologa ne možemo imati jedan, da kažem, normalan, najjednostavnije rečeno normalan politički proces u državi. Kaži mi, kako ti izgledaju studenti, studentkinje, ja ponekad dođem tamo, sticam okolnosti,
Kako ti sve to izgleda, kako ti izgleda taj profil, recimo, koji studira političke nauke? Pa, u stvari imate četiri glavna odseka, imate za socijalnu politiku koja je najmalobrojniji, on je bitno drugčiji, jer ova tri odseka se bave moći, a oni pomažu ljudima i to su različite stvari. Ali recimo ova tri, ovi su novinari i tu ima najviše devojaka. Pa da. Koje su redovno ponajviše. Onda ima međunarodni, on je elitistički. Pa na neki način. Na neki način, jel, ipak međunarodni, bar tako se. I onda imate politikološki, koji je zapravo centralni. Gde si ti? Da, pa dobro, treba biti oprezan, ne treba baš praviti generalizacije, ali ajde da kažem, ima tu stvarno različitih profila ljudi i ne bilo bi mnogo teško sada da ja izdvajam konkretno po smeru profil ljudi ili uopšte, ali ono što ja mogu da kažem je da stvarno na fakultetu ima mnogo ambicioznih ljudi. Sad, dobro. Da li ljudi, ne znam, konkretno sada ta ambicija može da se očita tako što, ne znam, ćemo da izađemo na protest podrške Srbima u Crnoj Gori ili imamo, na primjer, dosta ljudi koji su aktivni u pokretu 1 od 5 miliona koji se zalažu za svoje stavove koje opet manje ili više dele i drugi studenti na fakultetu. Ne znam, da li će to biti neka praksa u medijima kad već pričamo o novinarima ili će to biti neke konferencije poput BIMUNA ili tako nešto što je, ajde da kažem, malo za ovaj međunarodni smer. Dakle, glavna karakteristika je da su ambiciozni ljudi. Mislim da je to najvažnije sad. Kako će konkretno da realizuju. Dobro, ja sam uzao sebi malo slobodu, pošto imam dodira s tim fakultetom četvrt veka, pa da. Ima tu istine, kao što su na ekonomskom fakultetu ljudi pragmati i dosta drže do svog izgleda, do svog imidža, za razliku od kad sam studirao, recimo, na filozofskom fakultetu, već je drugčija situacija. Ljudi nisu tako ambiciozni i više su okrenuti suštini nautike, naročito na čistoj filozofiji. Da, da. Ali, dobro, to je sad, naravno, sve generalizacije su, ovako. Sad kad smo došli do toga, postoji objektivno, pošto se vi bavite politikom, interesujete se, ako se ne varam, bilo je nekoliko studentskih organizacija na fakultetu političkih nauka. I bila je jedna, ajde, propatriotska. Tako je bio glas. Kako je došlo do toga, ti predstavljaš koju organizaciju? Pa, konkretno Srpski politički forum, ako pričamo o organizacijama sa FPN, i od nedavno i, da kažem, organizacioni odbor ovih protesta podrške Srbima u Crnoj Gori. Odlično. Odlično. Sad dolazimo na jedan sklizak teren, ja te neću mnogo vući u tom pravcu jer si student i ostalo, ali ovaj ruku na srce. Ne verujem što se tiče profesorskog kadra, dakle profesora, da su oni nešto se mnogo angažovali u tom pravcu. Izvini što sam ovaj sebi dozvolio takvu slobodu. Postoji tradicionalno jedna prozelenaška struja još od starih profesora, dakle profesora koji su bliski ideologiji Mila Đukanovića. Ali, da te ne bi dovodio... Pričate na FPN-u ili... Da, na FPN-u. Da te ne bi dovodio u neugodnu situaciju, a i ljudi se brzo preslače. Znam, kad sam upisao tamo, to je bio pro-SPS fakultet 90. Pa onda kako je došlo do promjena, ne svi, ali jedan deo i tako dalje. Ali dobro, ajmo da ne govorimo na tako vruće teme, a uzgred, jer se još deli besplatno danas studentima na ulazu na fakultet? Čini mi se da se i dalje deli no, danas samo i pitam, i nedeljnik. Neke stvari se sporo menjaju. Neke stvari se sporo menjaju. Da li se sjećaš one situacije, ali ti nisi student, a možda i jesi. Jesi čuo za situaciju kad je nekoliko aktivista, kad je bio Deventrop na FPN i držao tribinu, da. I kada su skinuli ispod majica, dole NATO, dole Evropska unija, i da su ih agenti BIA, vrlo krupni, vrlo agresivni, koji su bili tu u publici, bacili se na njih i maltretirali ih kao one racije za vreme Gestapova koje gledamo. Izvini što to pitam, jer sam gledao to na... Da, ima snimak na YouTube-u. Da, ima snimak. Kada dečko zviždi Devenportu i upravo baš to što pričate, izvode ga iz amfiteatra FPN-a.
Pa dobro, možda i zbog toga u biblioteci fakulteta ima 37 mojih naučnih knjiga, ali ja tamo nisam omiljen da me zovu da predajem. Ima jedan neverovatan snimak jedine tribine koju sam održao u životu na fakultetu političkih nauka sa Darkom Trifunovićem i pokojnim Predragom Simićem. Tema je bila Krim i ukrajinska kriza i studenti su ispunili onu salu. I ja mislim baš da je taj klub organizovao, taj tradicionalni klub, i sad govori jedan govornik i tajac. Da. Govori drugi govornik, tajac. Govorim ja detonacija oduševljenja. I onda ponovo i tako. I to mi je, i više nikad nisam bio pozvan. Ali to dakle govori da se ne mogu sve stvari kontrolisati. Ali dobro, izvini na ovoj jednoj maloj digresiji, ne mogu, a da se malo nija ne otmem emocijama. Ja sam čovjek koji je prvi u generaciji završio politikološki odsek. Dakle, upisao sam 97. a diplomirao sam 2002. Dakle, za 4 godine, nekoliko mjeseci dok sam odbranio diplomski. Znači, nisam gubio ni jednu godinu. Prosek preko 8. Prvi sam završio postdiplomske na međunarodnim odnosima i drža mi završen doktorat već sa nekim smešnim nekom smešnom pričom da je jedna profesorka kao, pošto je neuračunljiva, ne znam šta, neće kao da potpiše, ali to može i bez njenog potpisa da ide dalje. I to tako stoji zaveđeno. Međutim, neću sada da pričam i kad sam dobio najviše zvanje, kakvi su bili događaj, to je za Ripley-a. Ali tu se uvek nešto događa. Da, da, da. Jer tako, uvek se nešto događa i uvek su neke, koje ja sad neću pričati, to su bezbrojne stranice ispisane i afera sa profesorom Simeunovićem, koji ima probleme i tako dalje. Nego, ajmo sada se skoncentrišemo na pokret koji je verovatno najjači na FPN, kome ti pripadaš. Ti si jedan od, ajde kažemo, lidera tog pokreta, je tako? Pa dobro, recimo. Ajde, nemoj da budeš jedan od, jedan od. I vi ste sada se uključili sa organizacijom Pravnog fakulteta i ostalih univerziteta za podršku Srbima, odnosno za podršku Pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori, tako? Tako je, tako dobro. Je. Dobro, ajde sad ti priča, ću ja ćuti. Da, pa da kažem, ajde, ta inicijalna ideja uopšte da se studenti bave pitanjem u Crnoj Gori je potekla sa Pravnog fakulteta od kolega iz studentskog kluba i oni su još letos organizovali jedan protest kada su uhapšeni lideri Demokratskog fronta. Oni su tada već ispred ambasade Crne Gore organizovali jedan protest koji nije baš bio posvećen nešto previše. Nije javno znala za njega dovoljno. Da, da, u suštini. Onda su umeđu vremenu organizovali nekoliko tribina na kojima su takođe, da kažem, bavili se pitanjem Srba u Crnoj Gori. I onda je prosto desilo se to što se desilo sa donošenjem zakona krajem decembra prošle godine. I oni su, to je, da je, kažem, taj prvi protest ispred ambasade Crne Gore koji je bio, to je bukvalno organizovano u roku od 24 sata gde su oni napravili događaj i gde smo mi u Srpskom političkom forumu odmah smo se dogovorili ajde da podelimo mi na našoj Facebook stranici i na našim profilima privatnim i ono da uradimo koliko je do nas da kažem mobilišemo masu za to. I odmah nakon toga su nas kontaktirali kolege sa Pravnog i rekli su nam hoćete da zajedno organizujemo to. Mi smo naravno prihvatili vrlo rado i zajedno sa još drugih organizacija, studentskih i omladinskih, sada radimo na tome da se organizuju ti protesti. U planu je 31. dakle, sada odmah petak, ponovo ispred Crkve Svetog Marka, ponovo u 6 sati. A pre toga, 28. počinjemo prikupljanje potpisa za narodnu inicijativu za usvajanje rezolucije o ugroženosti Srba u Crnoj Gori. Pretpostavljam da ćemo to malo kasnije da detaljnije obrađujemo. Što se takođe hteo bih da naglasim da stvarno koju sam ja kao član Srpskog političkog foruma ponosan i uopšte kao student FPN je to je da smo mi pred sam onaj prvi protest ispred ambasade Crne Gore u decembru, zajedno sa svim drugim studentskim organizacijama na Fakultetu političkih nauka smo izdali zajedničko saopštenje u kome osuđujemo donošenje takvog zakona, gde smo mi to, da kažem, sa te pravničke strane argumentovali zašto ne treba da se donosi taj zakon, zašto uopšte ne treba da se primenjuje, zašto je on sraman
iz pozicije jedne evropske države 21. veka i uopšte generalno studenti na FPN-u čini mi se da su svi ili bar veći velikim delom zainteresovani za ono što će se dešavati sa Crnom Gorom i što će se dešavati sa ovom rezolucijom. To budi nadu. Sad dalje, kao što znate, 17. januara smo organizovali drugi protest podrške Srbima. Prvi put Crkva Svetog Marka. Tako je, prvi put ispred Crkve Svetog Marka. To znaše gledalce, 27. decembra ispred Crnogorske ambasade. Tako 17. Je. Januara ispred Crkve Svetog Marka. Juče, 24. ponovo ispred Crkve Svetog Marka. Da. Samo nastavi. I 31. januara ponovo ispred Crkve Svetog Marka. Ono što je takođe bitno, dakle, konkretno tog 17. januara smo dobili blagoslov patrijarha srpskog gospodina Irineja i to je ono takođe na što smo veoma ponosni, što nam je veoma drago da je crkva stala ispred... Izvini, da li je delegacija išla u patrijaršiju? Sastajali smo se sa ljudima iz crkve, konkretno ja nisam bio tu, to je išao Nemanja Vučković, kolega sa pravnog. Mi smo imali sastanke sa njima i kao što kažem, crkva nas je zvanično podržala, mi imamo blagoslov i 17. i sinoć 24. smo prošetali do saborne crkve gde je održan moleban i naravno oba puta nas je pozdravio patrijarh i da kažem, bit će opet sigurno šetnja i 31. da li će biti baš do saborne ili ćemo možda malo promeniti rutu pa ćemo ići do neke druge crkve, to ostaje da vidimo, naravno javnost će biti obaveštena, mi ćemo koliko već danas kad se snima ova emisija, imat ćemo kasnije sastanak organizacionog odbora i vidjet ćemo šta je kako za taj 31. da organizujemo. Koliko procenjuješ da je bilo ljudi na prethodnim mitinzima? Pa, mi smo nešto pričali onog prvog protesta ispred ambasade, ajde da kažem neka realna procena bez nekog zanosa, da kažem bilo je do 2000 ljudi po nekim našim, da kažem. Ja sam bio tada i slažem se da je možda čak napumpano sa prolaznicima, da. Jer nije bilo razgraničeno ko je na mitingu, tačno. Ko su prolaznici i do 3000. Ali s obzirom da niko nije znao za to, da, mi smo to ja mislim da je to lepa cifra. Da, s obzirom to smo mi to danas za sutra organizovali, zaista jedna solidna cifra. A prostor nije ni veći, tamo i ne može, saobraćaj je bio zakrčen, odnosno pešačka zona, tako da više ljudi, gotovo da nije mogao ni da bude. Tačno. A sad, 17. ispred Crkve Svetog Marka već je bilo bolje što se tiče brojnosti. Koliko procenjuješ? Pa neke naše procene su da je bilo oko 4 do 5.000 ljudi na onom platou. Dobro. Sad. A i bilo je dosta hladno. Tačno, bilo je hladno i bio je zagađen vazduh tada, takođe to treba imati na umu. Sinoć 24. je, pa po isto tako nekim procenama, recimo oko 4.000 ljudi je bilo ispred Crkve Svetog Marka i iskreno se nadamo da će 31. doći stvarno što više ljudi na taj protest. Prosto znači i nama kao organizatorima i uopšte znači kada vi imate sliku jedne velike mase, pogotovo u Beogradu koji je milionski grad, koji je prosto glavni grad Srbije i veoma je lepa slika kada vi vidite da je izašlo mnogo ljudi na ulice da podrži ljude koji se bore u Crnoj Gori. Koliko sati će biti? U 6 sati, kao i do sada. Uvek je u 18 sati. Tako je, u 18 sati, dakle ispred Crkve Svetog Marka. Da li će to biti kontinuitet, recimo, iz 7. februara? Da li se već zna? Pa mi, mi, da kažem, imamo zakonski rok da skupimo 30.000 potpisa u roku od 28. januara do 3. februara. Dakle, 3. februara mi završavamo skupljanje potpisa. Nadamo se da ćemo uspjeti da skupimo te potpise. Da li se skupljaju i elektronski ili samo na licu mesta? Samo na licu mesta, da kažem, su ti važeći potpisi konkretno za inicijativu. Gde mogu ljudi da dođu da vam daju potpise? Evo ja hoću da potpišem. Gde? Kažem, u trenutku kad se snima emisija, nakon ovoga ćemo održati sastanak organizacionog odbora i dogovorit ćemo se. Mi smo već sada imamo kontakte širom Srbije, dakle u nekoliko različitih gradova i naravno u Beogradu. Konkretno lokacije i satnice u kojima će moći ljudi da ostave svoj potpis ćemo objaviti na našim Facebook stranicama, napravit ćemo ponovo događaj i sponzorisat ćemo svakako da bismo doprili do što više ljudi. Prosto u ovom trenutku ne mogu da vam kažem tačno gde, kad i... A koliko treba potpisa? 30.000.
Evo ovako, ja sam razgovarao sa vlasnikom i uglavnim urednikom, mislim, ovo da se razumemo, nećemo sad ulazimo u sitne crvce, ali od režima u Srbiji podršku za neki veći rad iskrenu dobiti nećete, to ne moraš ništa da komentarišeš, to je, ja se razumem toliko, oni neće ići baš da vas seku, ali iskrenu podršku nećete imati, što će se ogledati da mediji neće ovo prenositi, pošto su i mediji kontrolisani. I eto, ja sam se dogovorio sa vlasnikom TV Slavije, gospodinom Stefanovićem, evo ja kad sam gostao tamo i drugi, to je po 60-100 hiljada pregleda, to je mnogo jači mediji od ovoga, da neko od vas gostuje, ja sam Nemanju preporučio i tu imamo još nekoliko medija, evo ja ću vlasnici Srpske priče, i Dejanu Zatanoviću i tako dalje, to što je sigurno, sigurno ti na internetu mediji će vam izaći u susret, a vidjet ćemo koliko je moja procena tačna, jer se bavim ovim i znam da režim je neiskren, najbolje rečeno neiskren, a intimno vrh režima sarađuje sa Đukanovićem, što je sramota, ali te će se stvari razotkriti. Dakle, da vi u ovoj opciji nećete imati prilike da idete sa televizije na televiziju, makar jutarnji program, i da to najavljujete. Zato vam držim paučeve i treba vas pomoći na svaki način. Ajde, ja inače dosta pričam i zbog toga me najviše kritikuju, a tebi je ovo prvi medijski nastup i kada imam nekoga, a ovde mnogo ljudi imalo prve svoje medijske nastupe, pa sam ja malo više pričao, ali ajmo sada do kraja emisije, ti kao politikolog, budući, uspešni, koji je prosek kod tebe? Za sad 8.70. Odlično. Je planiraš master da upišeš kad završiš? Pa, planirao sam, ali sad da li ću baš na FPNU ili ću neki drugi fakultet, to ostaje da se vidi. Odlično. Evo sada, ja ću ti nabacujem lopte, pa, pošto me žestoko kritikuju uvek samo za jednu stvar, da ja mnogo pričam, onda evo, ako možeš nešto da ispričaš javnosti, kako izgleda da i malo dočaraš, da li na drugim fakultetima, ja se sjećam kad sam studirao, postoje inicijalni odbori, da li postoje ovakve organizacije, sa kojih fakulteta su vam se pridružili, dakle političke nauke i pravni, možemo nešto o tome? Pa što se tiče konkretno studentskog organizovanja, koliko ja znam, čini mi se da je to studentsko organizovanje najviše razvijeno na Fakultetu političkih nauka, što je donekle i razumljivo i očekivano. I znam da na pravnom ima isto mnogo različitih organizacija koje su, da kažem, usmerene na različite načine. Što se tiče drugih fakulteta, nisam siguran, u stvari na filozofskom znam da takođe ima dosta... Verovatno istoričari prednjače. Pa da. Dakle, to je najbrojnija opcija, najbrojnija. Ove druge su malo brojnije, a istoričari, pošto je završio istoriju, završio se sociologiju i znam, na istoriji su tradicionalni i nacionalisti i tako dalje, a na sociologiji su uglavnom malo drugčije face, dominiraju devojke i tako. Da, pa to je donekle isto, kažem, očekivano, isto kao i za FPN, prosto kad imate mnogo tih različitih profila ljudi, onda je logično da ćete da imate različite profile organizacija. Znam da na filozofskom mi smo sarađivali sa klubom studenta istorije Ostrogorski. Odlično. Oni su... Tu je profesor Ković angažovan. Tako je. Za ostale organizacije, konkretno na filozofskom, ne znam, ali... Teško da ih ima, uglavnom su okupljene oko Soroša. Ovo sam rekao malo provokativno, ali verujte kolega da je vrlo blisko istini, na kraju psiholozi, andragozi, pedagozi, filozofi, manje filozofi, ali ovi istoričari umetnosti, da opet dominiraju devojke i opet neki tipovi koji nisu, neozbiljno, ja znam, jednostavno nisu aktivni i oni su uglavnom u nekom građanskom krugu, neki drugi profili, uglavnom istoričari tu prednjače. Da, pa, što bi rekli, po želji, po volji, kako oni vole... Kažem, opet, ne treba nikome ni braniti da se zalaže neke svoje ideje. Znam da postoji tamo dosta, da kažem, nenacionalističkih organizacija, što je potpuno legitimno i prosto oni imaju svoju priču. Vezano je i za profesore.
Dobro, to je da, to je jasno. Pogotovo na filozofskom. Većina profesora u uslovnočenom beogradskom krugu nekog razmišljenja na ovim drugim grupama, naročito sociolozi. Naročito, ja znam kad sam studirao, a da se ne vraćamo, to je ipak bilo pre 20 i onda moji profesori, a istoričari, akademici, sociolozi nemaju ni jednog čoveka od prestiža. A gore na istoriji, akademik Dragoljub Živojinović, akademik Ljuba Dimić, akademik Ekmečić, da ne idemo dalje, znači gospoda idu u akademiju, onda akademik Vasilije Krestić i tako dalje, a ovi su Druga Srbija, Beogradski krug, nevladine organizacije Soroš. I ja kad kažem ovim istoričarima da idem dole na sociologiju, jer paralelno studiram, kaže, a oni levičari, ali to je bilo. No, u svakom slučaju, drago mi je za političke nauke. Političke nauke imaju zaista dosta sekcija, imaju dosta tribina, je li tako? Tako je, da. Te tribine uglavnom, da kažem, organizuju te organizacije, studentske organizacije na samom FPNU. A i fakultet zove pojedine, tako je, postoje podobne ljude, što znači ja nikad nisam pozvan, bukvalno nikad, što je za antologiju, sem taj jedan put i više me neće zvati, ali ima zaista, ja mislim da je to vaša unija, pogledaj, 2014. ima 30.000 pregleda i to je ne svakidašnji događaj bio, moram da kažem da nikada nisam imao tako dragu tribinu, jer su ovo, da se ne vraćamo, čovjek i predavao je na fakultetu i šef katedre i njegovi su studenti i sve. Da. I da se toliko nije svidelo studentima ta priča koja nije bila ruska, ako Darka Trifunovića antiruska, i onda kada sam ja pričao realno da šta se dešava, da izvršen puč u Kijevu preko onih ekstremnih desničara, američkih igrača, da se narod podigao u Novorosiji i ljudi su bili ushićeni. I to su bile kao na utakmici detonacije i onda oni od tada izbegavaju da imaju tribine sa različitim stavovima i tako dalje. Ja se, ali eto, ostalo mi je to u dragom sećanju. Ali ruku na srce, ajde da kažem nešto, ima nekoliko profesora FPN iz Crne Gore, porekom srpski orijentisanih, nabrojaću najmanje dvojicu, profesor Časav Koprivica, koji predaje filozofiju, dakle nije mu matični fakultet FPN, u moje vreme je sadašnji dekan fakulteta za bezbednost Cvetković predao filozofiju, pa je Koprivica posle došao, i postoji profesor Slobodan Samarčić. To su dva profesora, porekom iz Crne Gore, koji drže srpsku opciju. Ove druge neću da nabrajam iz objektivnih razloga. Ali inače je Milo Đukanović, ali sad ovo kad kažem, onda mi ne znam, angažovao 11 profesora svojevremeno Fakulteta političkih nauka, kojima je omogućio da avionom lete i da imaju uksuzan smeštaj u Podgorici. Kad je osnovao Fakultet političkih nauka u Podgorici, nije imao kadrove i onda su dolazili ovi iz Beograda i faktički držali nastavu dole studentima. Ajmo ovde oko ovih kako ti izgleda profil ljudi koji dolaze na proteste? Da li su to uglavnom, ja kad sam bio ispred crnogorske ambasade, uglavnom su dominirali studenti poreklom iz Crne Gore, po nekom utisku. Pa nisam siguran baš konkretno za poreklo, ali ono što je meni, da kažem, zapalo za oko je da ima stvarno mnogo mladih ljudi, da oni onako dominiraju masom i ne samo na ovim našim protestima, nego uopšte kad pogledate sve proteste i ove litije u Crnoj Gori i sve ove šetnje podrške i u Srbiji i u Republici Srpskoj i u Kumanovu, tu dominiraju mladi ljudi. Še, Kumanovo? Kumanovu, da. U Kumanovu je organizovano nekoliko puta i Moleban i za nas su stali. Za situaciju u Crnoj Gori. Tako je, tako je. Nisam znao, odlično. Da, tamo Srbi iz Kumanova se ne daju, kako se zove oni, to je tek posebna priča što se tiče Srba u Makedoniji. Ali, kažem, dominiraju mladi ljudi na našim protestima i to je ono što najviše raduje, da ovo organizuju pre svega studenti i da najviše mi svesno targetiramo upravo studente,
a naravno uvek su tu i ljudi koji, da kažem, nisu, ne spadaju u omladinu, ali su vrlo rado će da stanu zajedno sa nama i da podrže neku ideju kada vide da, da se zalažemo za nešto što oni misle da je ispravno. To je ono što najviše raduje. I naravno bilo je tu, to što znate, na pravnom fakultetu ima mnogo kolega i koleganica koji su poreklom iz Crne Gore i... To sam mislio. Naravno, to, ti ljudi su svakako došli da podrže jer to je na kraju krajeva očekivano od njih i sad nisam baš, pošto nisam sa pravnog, ne bih mogao da govorim nešto detaljnije o tome, ali, eto, da kažem, raduje ta mladost koja je tu i energija. Čed Antić je govorio prošle sedmice, jer Narodni klub imao neki specijalan status suorganizatora ili kako? Napredni već, kako on to zove? Napredni klub, ne. On je, da kažem, pozvan iz razloga što smo procenili da se oni u zadnje vreme, napredni klub i konkretno profesor Antić se, da kažem, zalažu za pitanje Srba u Crnoj Gori i toga šta se uopšte dešava u Crnoj Gori. Prosto procenili smo da bi bilo dobro da on govori na tom protestu. A što se tiče konkretno organizovanja, pošto vidim da je bilo je i intervju u dnevnom listu danas oko toga ko sve organizuje, a ko podržava proteste i tako dalje, hteo bih ovom prilikom da opet raščistim to. Dakle, protest organizuju studenti, Studentski klub Pravnog fakulteta, Srpski politički forum sa političkih nauka, da kažem, omladinska organizacija Kormilo, koja nije vezana za konkretno neki fakultet, Studentski proglas Crvena linija, omladinska studentska organizacija Sistem vrednosti, koja takođe nije vezana za konkretno jedan fakultet. I, dakle, mi smo organizatori ovog protesta, mi smo, da kažem, taj organizacioni odbor. Što se tiče, dodao bih podršku, individualnu podršku studenta sa drugih fakulteta. Što se tiče ostalih, da kažem, organizacija, nama su pomagale su nam razne organizacije iz civilnog sektora, pomagali su nam, pošto imamo dosta prijatelja, prosto vršnjaka, koji su u političkim strankama, ali prosto ne žele da pomognu, ne žele da se ovo pitanje, da kažem, svede na strančarenje. Oni su nam takođe pomogli i ne krijemo uopšte to, dakle, svako ko želi da pomogne ovu priču koju smo pokrenuli je dobrodošao. Ideja uopšte je da se mi svi saberemo oko ovog pitanja, jer ovo nije nešto što se dešava, da kažem, u Srbiji i nije nešto što je pitanje toga da li ste vi za vlast ili za opoziciju, ovo je pitanje toga da li će biti Srba u Crnoj Gori ili ne. Prosto radi sa našim sunarodnicima i svi ljudi svih ideoloških profila su dobrodošli kogod hoće da pomogne ovaj protest. Odlično, odlično. Predsednik Skupštine Srba iz Crne Gore, Željko Čurović, je takođe govorio. Sinoć govorite na 17. Da. Aha, jeste, kažem, gledamo da tog 17. Da kažem, gledali smo da uzmemo što više kvalitetnih govornika, govorili su i profesori, govorio je... I Časlav Koprivica. Tako je, govorio između ostalog i Časlav Koprivica. Prosto taj prvi protest smo želeli da okupimo što više, da kažem, što veću tu elitu koja bi nas podržala. Ajde da kažem, konkretno sinoć smo malo više prostora dali studentima. Kažem, crkva nas je takođe podržala, imamo, da kažem, ne mogu da kažem zvaničnu podršku univerziteta, ali imamo razumevanje za ovo naše pitanje, to takođe bih želeo da apostrofiram, dakle, razumevanje i od univerziteta, razumevanje na fakultetima i uopšte civilnog sektora, dosta ljudi nam je, da kažem, izrazilo, ako ništa, makar razumevanje za našu borbu, pošto ne mogu baš svi uvek da nas podrže zvanično zbog pravila, ali to bih čisto želeo sada da takođe naglasim. Sada je dekan Fakulteta političkih nauka Dragan Simić, pošto ga ja poznajem 20 godina, ja sam siguran da je on nacionalno opredeljen. Da li ste imali neku vrstu institucionalne saradnje sa samim fakultetom, vaš pokret ili konkretno vaša unija,
a konkretno ovaj pokret u vezi studenata vezano za Crnu Goru? Pa konkretno sada za ovo što se dešava u Crnoj Gori nismo sarađivali baš zvanično sa fakultetom, ali u planu je svakako da sada kada počne potpisivanje narodne inicijative, želimo da okupimo, naravno, pored građanstva, pored studenata, želimo da okupimo što više profesora, što više intelektualaca i normalno je da ćemo mi, pošto smo, jel te, sa Fakulteta političkih nauka, pozvaćemo javno sve profesore i ajde sad kad smo već napravili taj ovaj uvod, hteo bih ovom prilikom već sada da pozovem sve profesore, sve asistente sa našeg fakulteta da javno podrže od 28. do 3. februara narodnu inicijativu za usvajanje rezolucije o ugroženosti Srba u Crnoj Gori. To se naravno odnosi na sve koleginice i kolege sa našeg fakulteta i uopšte sa univerziteta u Beogradu. Ima na našem fakultetu dosta, da kažem, profesora i asistenata koji, opet kažem, ili podržavaju našu ovu borbu, ili ako ništa, onda makar imaju razumevanja za ono što mi radimo. Tačno. Dakle, na kraju krajeva ne moramo mi oko svega ni da se slažemo, ali prosto bitno je da postoji to neko razumevanje za drugačije mišljenje i da se ne stvara ta neka, da kažem, zla atmosfera, odnosno otrovna atmosfera, da čim nisi sa mnom, odmah si protiv mene, što vidimo dok nas je dovelo uopšte u javnom diskursu u Srbiji danas. Ne, apsolutno. Ja kad se dao onu opasku, uslovno rečeno zelenašima, oni su uglavnom u penziji. To je bila jedna starija generacija, prolaze decenije, tako da se stvari menjaju. Vidim da se stvari menjaju na bolje, menjaju ovaj, svakako na bolje, ali da dam jednu prostu činjenicu, pošto sam ja i stariji i sve, mada se uvijek trudim da izgledam mlađi. Čeda Antić je u periodu, ovo je neprikosnovena činjenica, 2005-2006. svakodnevno, pošto on ima pristup mediju kao nas to zajedno, to je prosto činjenica, jer sad možemo uvijek da diskutujemo, a neke stvari nisu za javnost. Ja sam jedan od retkih ljudi koji poneku stvar koju mi pričamo i znamo u kuarima, iznesem u javnosti i onda imam štete od toga. Ali bit ću uzdržan i reći jedan mali deo istine koju prosto zna javnost, koja je starija od tebe i tako. Da. Čeda Antić je u periodu 2000 i prva polovina 2006. dok se nije ocepio od Crne Gore, svakodnevno, bučno i obimno, jer ima pristup medijima, agitovao da se ocepi Crna Gora. A to je najbolje rečeno tamo. Čak je u NIN-u, kao jedan ozbiljan list koji tada nije bio kupljen od globalista, vodila ga jedna druga ekipa, tada je Slobodan Reljić tu bio, bio je Bačević, bilo je su druga, bio je Slobodne novine su bile. Njegova izjava proglašena za tup izjavu meseca, gde je rekao da je veća povezanost između Estonije i Portugalije, Estonaca i Portugalije, znači da imaju više veza, u Europskoj uniji nego između Srbije i Crne Gore. Da bi isti dan na Đukanovićevoj televiziji izjavljivao, i oni naravno prenosili, da su Crnogorci Srbi i da ako hoće da ostanu u Srbiji i Crnoj Gori, mogu da budu samo kao srbijanska provincija. Oba dve izjave su proračunate ka ocepljenju Crne Gore. Jedna i tako. Znači, on je to perfidno radio. On je bio u član predsjedništva G17 i da ne idemo gde je bio, neke stvari nisu za priču. Prosto je to tako. Ja sam bio godina ispred njega na studijama i bio sam, ja ne znam ni jednog čoveka koji je više favorizovan od njega. Znači, on još kad je položio 7 ispita na fakultetu, 7, dao je prvi 5 ispita prve godine i od 4 ispita druge dao je 2, on je proglašen u dugi, što sve službe rade, strane, domaće, za najboljeg studenta filozofskog fakulteta u zadnjih 20 godina. Ja sam tada nazvao tadašnjeg urednika Duge Rapajića i rekao mu: gospodine Rapajiću, filozofski fakultet ima 10 fakulteta. Filozofija, psihologija, sociologija, pedagogija, andragogija, arheologija, istorija umetnosti, istorija klasične nauke. I sad imate 10 fakulteta, i ko zna koliko imate studenta u zadnjih 20 godina. Da vam se ne čini da je vaš kolega novinar Bogavac, koji je intervjuisao i proglasio ga malo maliciozno, da kolega je položio 7 ispita, znači 5 iz prve i 4
dao je dva za usom. Da na osnovu tih se, znači hoću da kažem da je to čovek koji je dirigovan, ima još takvih ljudi. Neću sada da pričam sve stvari koje mi znamo i tako dalje, ali dakle, ovo je kao onaj crtani film gde je ono Sahara i ovi junaci iz crtanog filma umiru od žeđi, a Patak Dača se dočepao ovi oaze, napio se vode i poliva tamo ovo vodu. Znači, on je uvijek imao izobilju svega. Nastupa, medija, mogu je da radi šta hoće. I recimo, ja sam završio to što sam završio 4 fakulteta na Beogradskom univerzitetu, višestruki sam magistar i doktor, jako mi drže ovo jedan doktorat, potpuno gotov već 3 godine, da ne idemo sad u te stvari, a on je završio naravno jedan i on predaje na 4 fakulteta, ja ne predajem nigde, ja radim u institutu i predajem po pozivu i sada ne idemo. Dakle, kad kažem okupirana Srbija, ja onda pomislim i moje kolege, moji prijatelji koji rade u raznim institutima, mi pomislimo na Čedu Antića kao simbola okupacije. I sada čovjek koji je simbol okupacije, koji je bio portparol Demokratske stranke, a nikad se u nju nije učlanio, kao zasluge na tom protestu, onda je postao član predstavništva G17, onda je najaktivniji bio na ocepljenju Crne Gore, onda daje godinama izjave da je Kosovo davno izgubljeno i da Aleksandar Vučić nema nikakvu odgovornost jer je još Milošević izgubio Kosovo, znači oni dobijaju uputstva od tih anglosaksonskih struktura gde šta kažu, a imaju, hvala Bogu, da nastupaju gde god hoće. I onda čim sam video da je opunomoćeni predstavnik mitropolije, gospodin doktor Leposavić, nastupio zajedno sa doktorom Čomićem u ime mitropolije, kod Marića u Ćirilici, i da je jedini učesnik emisije, pored njih Čeda Antić, koji treba da poentira, a za 3 dana govori na tome skupu, zadržat ću za sebe određena saznanja, zadržat ću, trebao bi da zadržim, treba, čovjek mora da ima i ličnu bezbednost. Ali nabacio sam neke lopte. I tako je uvek bilo. Uvek će i Dejan Lučić, kome se mnogi smeju ili da preteruje, je u jednom u pravu. Anglosaksonska politika drži tezu i antitezu. Drži Đukanovića koji to radi i hoće od ovih koji kao brane da budu njihovi ljudi tu. No. A ja recimo koji sam napisao knjigu sa kolegom Stankovićem, naučnu knjigu početkom 2006. Zajednička država Srbije i Crne Gore i izneli faktore zašto treba da budu zajedno, bez obzira što isti narod, mi nećemo biti, niti govoriti negde, jer sve ima svoje zašto, ali to ne može neograničeno da bude. Ne može da bude. Ništa ne očekujemo od vas, mladi kolega, ali sve što sam rekao, najvažnije rečeno je tačno. I čim se otcepila Crna Gora, Čeda koji je jedan od onih koji su ispunili svoj zadatak, odlazi u Crnu Goru da brine o nacionalnoj manjini Srbima, jer se Crna Gora ocepila i sad on može da glumi dušebrižništvo i da im se nađe na usluzi. Ne bih dalje pričao, ali velike sile uvek svojim dugačkim pipcima imaju naročito u marionetskim poluokupiranim i okupiranim zemljama, mogu da izvode šta hoće. Ali dobro, pošto ste vi mladi, neiskvareni, dakle, prosto mislim i vi neke stvari menjate, vi ćete neke stvari promeniti. Kako je tvoj utisak na Fakultetu političkih nauka oko ove konkretno ideje? Koliko vam se ljudi pridružuje? Da li imate neke listove, nešto da štampate, neki časopis da objavljujete? Da li imate na YouTube-u zabeležene ove tribine? Što se tiče podrške ovom pitanju Crne Gore, dakle, ja moram da priznam stvarno sve više i više studenta, ako ne podržava, onda makar se interesuje za ono što se dešava u Crnoj Gori. Dakle, opet vraćam se na ono što sam već rekao, mi ne moramo da se svi složimo oko jedne iste stvari, ali razumeti nešto što se dešava i nešto što objektivno jeste bitno, a ovo što se dešava u Crnoj Gori jeste bitno. Ne samo da li ste vi nacionalista ili niste, vi ne morate da budete nacionalista. Ovde se radi o tome da se prosto krše ljudska i, da kažem, manjinska prava, pošto su Srbi formalno gledano u Crnoj Gori su nacionalna manjina, vi imate kršenje manjinskih prava, vi imate kršenje odvojenosti države i države od crkve, prosto imate progon hrišćana u 21. veku u sred Evrope, što je, da kažem, samo po sebi šizofreno.
kažem, sve više studenta se interesuje za to. Mi smo konkretno, nemamo nikakvo studentsko glasilo putem kog bi se oglašavali na taj način, ali se oglašavamo elektronski. Konkretno, Srpski politički forum je objavljivao, da kažem, autorske tekstove naših članova na našoj Facebook stranici, to mogu ljudi da pogledaju, gde se iznose lični stavovi oko toga kako će se kretati ova situacija u Crnoj Gori, šta treba da se desi, da, ne znam, Milo Đukanović padne, šta treba narod da uradi, šta treba crkva da uradi. Prosto to su neka lična razmatranja koja ne moraju nužno ni da budu tačna, ali prosto postoji neka potreba da studenti izraze svoje mišljenje, što je opet dobra stvar kad postoji kritička misao, postojeći napredak. Da li imate YouTube kanal? Imamo YouTube kanal, s tim što smo to, konkretno na YouTube kanalu, imamo, čini mi se, snimke samo dve tribine, jedna je sa pokojnim Vladetom Jerotićem i druga je, čini mi se, sa ocem Veliborom Džomićem i profesorom Kovićem, ako se dobro sećam, da smo to, nismo se nešto pretrano preselili na YouTube, ali svakako ideje je tu, mogli bismo i to da malo sad aktiviramo konkretno YouTube. Mi smo više prisutni na Facebooku i Instagramu kroz te tekstove. Čekaj, je to govoriš za vaš pokret, organizaciju? Konkretnu organizaciju. Sa političke nauke. Tako je, tako je. Onda ovo bila neka druga gde sam ja gostovao, jer ona ima desetine snimaka i je to vaša, ali stara. Ova iz 2014. još uvek stoji tamo, ima i još. Ali dobro, moguće, vi imate nekoliko organizacija sa FPN? Da, ima, čini mi se. Kad je vaša formirana? Formirana je 2007. na Sretenje. Moguće, onda je moguće da je ovo, da ima stari kanal. Da ima stari kanal, ja nekad odem i to pogledam, to još uvek stoji, može se naći. Da li imate prostorije na FPN, neku vašu, gde možete da se skupljate i držite, ili dobijate ad hoc od sastanka do sastanka prostorije, ili imate univerzalno za organizacije da možda koristite? Postoji, da kažem, ta prostorija, odnosno prostor za studente, odnosno studentske organizacije, gde mi održavamo sastanke, gde se prosto donose sve ideje, gde, ne znam, pravimo kad treba nešto, ne znam, rekviziti za akcije i tako dalje. Tako da je prosto, što se toga tiče, imamo razumevanje od fakulteta. Odlično, to je u novoj zgradi, je li tako? Tako je, tako je. Da, Fakultet političkih nauka je Vavilonska kula. Ja kad sam ga upisao, to je bila jedna mala zgradica, stara. A onda je napravljena i nova, pa su spojene, pa se doziđuju, među spratovi spaja. Ja jednom kažem, država nam je sve manja i manja, a fakultet sve veći i veći. Evo, baš sad renoviraju u novom delu zgrade ceo jedan sprat, tako da, evo, da se nadovežem na to. Četvrt veka, a jedan sprat su pokonili vladi Sjedinjenih Američkih Država. To je Centar za američke studije. Da, interesantno. Pa, ja sam tu imao svoje studentske ljubavi, tu sam išao na časove i kad sam postao postdiplomac, oni su to zagradili, kaže, ovo pripada SAD-u. Mislim, ozbiljno. Pa dobro. Treba pomoći Ameriku, ona je siromašna. Dobro, istini za volju imaju i Rusi svoj centar sada na to prvo. Ali istini za volju, ruski centar ne radi. Radi samo kao prostorija gde se može učiti strani jezik, nema izvođenja nastave, nema diploma, nema ništa, ima samo jedan profesor koji se bavio žurnalistikom i doktorirao je, to je, sad sam ja, sada razgovaramo ti i ja, ali ovo je dobro, da ljudi, malo teza i antiteza. Ti si rekao jedno, nešto što je istina, formalno postoji ruski centar, koji je formiran pre godinu, dve, američki postoji 20 godina. Koja je razlika? Američki centar ima nastavu, ima svoje postdiplomce, ja mislim da ima i doktorante, ali postdiplomce ima sigurno. Ima, da. Ima i doktorante, ja mislim. Za doktorante ne znam, ali postdiplomce i diplomu mastera ima. To je ranije čak bila magistratura. Dakle, ima izvođenje nastave, ima diplomu, ruske studije nemaju nikakvu nastavu, nemaju predavače, nema diplome, a da bude kuriozitet, pazi, ima jedan profesor koji meni simpatičan, Atogić. Čovek je doktorirao na žurnalističkom odseku i nikada se nije bavio Rusiju. Ja sam slučajno u dve nauke doktorirao na Rusiji, ali nisam politički podoban. Tri akademika SANU su mi bili u komisijama gde se doktorirao.
tri akademika. U prvoj je bio Slavenko Terzić, a u drugoj su bili Ljuba Dimić i Mirra. Ja mislim da je to rekord svih vremena. A ovi ostali članovi su šefovi katedra. Pokojnik Icošev i profesor Kovačević Duša. To je znači sastav za ono dream team. Da. Ja mislim da takav slučaj ne postoji. Međutim, to nije dovoljno da bi ja neko... A gde da me pozove kad ne postoji ništa? Znači, to samo postoji kao prostorija gde se povremeno održava tribinski program, gde sad je bio Primakov i tako, junior i tako. Tako da je to ogromna razlika. Znači, da oni ozbiljno nešto hoće sa ruskim centrom koji postoji na papiru, oni bi prvo pozvali ljude koji su doktorirali na Rusiji. Nas ima, ja ne znam se mene da li ima još par kolega i koleginica, i rekli bi šta ste napisali, dajte vaše radove u inostranstvu u Rusiji, ja sam tamo i tako dalje, i onda bi se stavio konkurs javni i odabrali bi se kadrovi. Epilog bi se negde znao, ja ne znam, čak i kad bi Soroševci bili u toj komisiji. Ali pošto se to ne želi, onda to postoji na papiru. Meni je žao, kolega Atokić ima svoje kvalitete, ali ja sam samo naveo da je on čovjek i bavio se i završio žurnalistički odsek i doktorirao je na Gebelsovoj propagandi u fašističkom režimu. On se bavi žurnalistikom, novinarstvom. Neko je odučio da on to treba da vodi. I ja sam čuo da on zna dobro ruski, meni je to sve drago, ali prosto, mislim, govorim o nekim, pazite, i sad, ako bi neko rekao nešto za Čedu Antića, ja bih mogao ovoliko podataka da iznese, da je on kao magistar bio predsednik i opoziciji, predsednik upravnih odbora naučnih instituta, a posto niko ne zna, recimo odredi mene direktor, on kaže ti imaš lepu ženu ili ne znam šta, idi, koja je profesor univerziteta, idi menjaj me na prijemu u Institutu za savremenu istoriju. Ja odem tamo pre 10 godina, ono, unutra zvanice, večera, sve, i pojavljuje se predsednik upravnog odbora Čeda Antić. Kako je moguće? I ja zato što imam te činjenice koje mogu da iznesem na sto, onda oni i ne smiju da ulaze sa mnom u sukob, nego gledaju, pošto znaju da sam dovoljno drzak i lud, da ću to da kažem. To znaju i drugi, ali šapuću. Ali mi ne možemo šaputanjem da se... Pazite, ja nemam ništa protiv. Ali da li je normalno da onda takav čovek, koji je deo sistema, tog okupacijalnog, sa svim tim privilegijama, koji predaje na 4 fakulteta u isto vreme, i predsednik ne znam koliko upravnih odbora, može... A radio na ocepljenju, ovo su činjenice, pa to nema ni u jednoj komediji. Znači, on može bilo šta, ali baš, kaže, ubica se vratio na mesto zločina, da se vratio tu. Ja znam kad sam odlazio u Crnu Goru 2010. 11. organizovali su IN4S kad je bio za popis i govorili smo Aleksandar Mitić, Drecun, Dražan Đelković tamo, Čedino ime je bilo omraženo. Međutim, godine prolaze. Od tada je, dakle, prošlo neverovatnih 14-15 godina i onda oni kažu, držali su ga po strani, ubaci ga tu. Ja dajem mogućnost da on zaista iskreno, možda ga peče savest, to je jedna varijanta, da njega peče savest i da želi, sad je prešao na srpsku opciju i želi da se izvuči. To je hipotetički moguće. Međutim, ja neću sada da iznosim neke druge stvari kao... Inače, ja sam demokrata i spreman sam sa njim bilo gde da dođemo. To sam samo dao jednu malu opasku. Dao sam jednu malu opasku jer politika je upravo u tome. Nije samo u idejama, već i ko ih realizuje. Što jeste, ne može teorija bez prakse. Da, ali ovo, nek bude mali doprinos emisiji, apsolutna istina. I to će svako... ko je tad bio punoletan i seća se da kaže. A eto, prošlo je 14-15 godina. No dobro, samo, hteo bih, kad smo se već dotakli dobro. Centara američkih, ruskih i tako dalje, moje neko mišljenje lično, ajde na stranu, to ko je kome, da kažem, bliži srcu, da li Amerika, Rusija ili tako dalje. Dobro. Prosto tužna je činjenica da FPN kao jedina takva institucija u celoj zemlji dozvoljava uopšte sebi da ima, da kažem, jedan takav centar kakav je, na primjer, ajde, ruski centar, odnosno centar za ruske studije, koji ne funkcioniše, da kažem, punom parom, a trebalo bi. Mi svi znamo da smo mi prosto država ovde na Balkanu, da smo izgradili kuću na putu i da prosto
naša naslušna potreba je da imamo inteligenciju koja će biti spremna da, da kažem, da agituje za naše nacionalne interese i u Vašingtonu i u Moskvi i u, na svim drugim ovaj, meridijanima. I prosto ovde se radi o tome ne da li ćemo mi kao fakultet da budemo bliži jednoj ili drugoj opciji, da li će, ne znam, u komisijama da budu ovi ili oni ljudi i tako dalje. Ovde se radi o tome da prosto je FPN treba da, da bude institucija na kojoj će da stiču znanje ljudi koji će sutra da se bore za ovu zemlju, za njene nacionalne interese na, u, da kažem, u političkoj areni. Iz tog razloga prosto raduje činjenica kad mi vidimo da američki centar radi punom parom, da to, dakle, tu su, tu je konkretno dekan profesor Simić je glavni u, u tom delu fakulteta. Skoro nam je bio profesor Mirsheimer, to je velika jedna čast bila. Jedan od velikih imena, takozvana škola realista. Tako je, tako je. Dakle, velika, velika čast za fakultet, za sve, prof, za sve studente, za sve profesore. Izvini, si ti imao predmet međunarodne odnose ili ćeš ga tek imati? Imam, imam. Završio sam upravo. I položio si? Tek treba. Dobro. Bože zdravlje. Ovaj, kažem, velika čast bila i prosto raduje kada vidite da američki centar je prosto razrađen je i ja se iskreno nadam da će se isto to desiti sa Centrom za ruske studije, da će, ajde, recimo da je sada, pošto je to osnovano tek pre godinu ili dve dana, nadam se da će to kako bude išlo vreme, prosto da će to svojim putem ići, da će se sve više i više razvijati i da će dostići nivo na kom je sada Centar za američke studije. Ja se nadam, ali rekao sam da neko ima dobre namere, u, u startu da ima dobre namere. Znači, on bi rekao ko je u državi Srbiji u ovoj oblasti doktorirao i ima knjige. Ko je predavao u Rusiji i ko je tamo u član redakcije u stranim časopisu. To sam ja i još dva, tri imena. Pozvao bi nas, popio bi kafu, rekao bi mi već radimo po vašim knjigama, jer nema drugih, mislim, ja, ja, nema drugih, ne postoje druge knjige, ne, ne pišu o Rusiji, mislim, ne, ne, ne stvaraju se te knjige. Mislim, nauč ima neki publicistički, znači na tim knjigama piše da su finansirane nakon konkursa Ministarstva nauke i tako dalje, i tako dalje. Dakle, zna se procedura, šta je sam izdat, šta je to i tako dalje, i onda bi bila jedna saradnja. Ali ako naveo sam šta postoji i koliko i tako dalje, onda bi mi uložili naše napore, recimo rektor Univerziteta iz Nižnjeg Novgoroda, gde se jedan gostujući predavač je prošle godine potpisao strateški sporazum sa mojim institutom. Onda bi ja te veze koristio. Ja sam zvao ovaj, gospodina Atogića, koji je šef tog centra, kada je gospodin rektor došao ovde, ja sam ga odveo sa profesorom Bukvićem i Pajovićem kod dekana ekonomskog fakulteta i kod dekana fakulteta organizacije nauka, koji je 20 metara od fakulteta političke nauke. I kontaktirao sam gospodina Atogića 7 dana ranije da ga zamolim da ako ima vremena primi rektora Nižnjenovgorodskog univerziteta. Međutim, on je negde morao da ide, ne znam šta je bilo i do toga nije došlo. Znate šta, neke stvari idu u krug. Ako neko, da ne idemo dalje, ali iskustvo je, ako neko je inferiorniji u odnosu na vas, u nečemu, recimo šta je bitno, šta je tema, onda je njemu neprijatno sad. Evo, zamislite, sad se, ne znam, formira, ne znam, neka organizacija pri fudbalskom klubu Zvezda ili Partizan i ja nikad nisam igrao, recimo, taj sport. I sad ja izbegavam da to budu Džajić, ne znam, Bjeković i tako da, jer imam komplekse. Ali je interesantno da institucija, ako to radi, onda ona neiskreno pristupa problematici. Znači, ja mislim da profesor Atogić, kao profesor koji je doktorirao na FPN i ima određeno zvanje, istina, ne u toj oblasti radove, bi mogao tu da bude. Meni ne bi smetalo. Ali bi bilo normalno da pozove ostale ljude, makar da popiju kafu. Evo, njegov kolega, zamenik tog njega, to je magistar, master Bogdan Stojanović, kom, ja sam za 12 godina rada u institutu, nikad ništa nisam tražio, za 12 godina, od direktora, nijednog. Da ne, i imao sam samo jednu mobu da on bude primljen pre 2 godine. I on je primljen. Mislim da on ispunjava sve te elemente, ali je primljen na moju mobu. Nije molba, ja sam dao predlog da je on završio prvu generaciju, odbranio master, da je objavio knjigu tu sa mnom, to je njegova master rad, Ravnoteža nuklearne moći SAD i Rusije, i čovjek radi kod mene u kabinetu. Znači, zamenik Atogića je sa mnom, on još nije doktorirao,
radi doktorat na temu nuklearnog oružja, dakle, savremenog i tako dalje. Tako da kažem da postoje svi preduslovi, ako postoji dobra volja i fakulteta, ali treba malo diplomatske da se poradi, otići ću kod dekana, razgovarat ću, vidjet ću, najzad ću razgovarati možda prvi put sa kolegom Atlagićem. Ja sam kad je bio Primakov junior, ga jedini put video u životu, bio sam na tribini običan gledalac, poklonio sam mu zbirku moje knjige iz te oblasti i tako dalje. I vizit kartu, nije bitno. Da kažem, kolega, vi ste mladi, život je pred vama. Uglavnom, nedostatak saradnje u ovim našim oblastima možda bude iz dva velika razloga. Jedan je geopolitičke razlike. Znači, da je neko kao Čeda Antić, on je atlantistička opcija, konkretno britanska geopolitika, i on, nikad se nismo svađali, ja sam druga geopolitika, ja mogu da izađem njemu na crtu, mogu da izađem javno, on beži, ne sme, nema argumente slabije i ima snažne poluge da me distancije. To je geopolitička razlika. Ali postoji i razlika koja je vrlo nezgodna u stvaralaštvu i u talentu. Recimo, profesor Simeunović, koji je institucija za sebe, je imao decenijama veliki problem za koji je znala cela Jugoslavija, Srbija, što je grupa profesora, uglavnom tih crnogoraca zelenaša, kako je svet mali, koji su sad listom u penziji, nije mogla da ga smisli jer je čovjek imao sam više knjige nego oni svi zajedno, što je i moj veliki problem. Onda je on bio na usavršavanju u Nemačkoj, u Holandiji, tamo gde je Đinđić, nije uspio da doktorira, jeste, on je u Heidelbergu, onda je bio Bazelsko, ovo jezero, Bodensko, Konstanc. Konstanc, jeste, i tako dalje. I onda takvi ljudi izazivaju surevnjivost, onda se nije oni udružuju, pa mu prave neviđene probleme koje se mogu snimati komedije koje postoje na YouTube, recimo, postoji promocija knjige jednog profesora koji je u penziji, a tema je profesor Simeunović u toj knjizi i tako dalje. To su sve te stvari i ako želite dug život, kao i ja, onda se ja bavim sportom, dignem ruke od toga, pišem knjige i ne želim da ulazim u te spletke. Nažalost, pošto je zemlja okupirana, upravo od tih atlantističkih struktura, dakle nije okupirano od Kine i Rusije, mislim da se razumemo, onda ti dugi pipci sklanjaju i ti najprljaviji kompleksi dolaze do izražaja i realizuju se na taj način. Ja sam mala beba, ja ne mogu da se nosim sa tim službama koje ovo kontrolišu, ali moram da kažem da sam zanemeo kada sam video da Čeda Antić, a vi ništa ne znate o tome, ste izuzetno mlad čovjek. Dakle, sad kad biste uzeli 2005. 2006. mogli bismo napraviti, ja bih mogao da napravim, jedan rad, iako tada nije sve bilo na internetu, ima dokaze, ima štampanog materijala, koliko je dotični kolega kao funkcioner G17, kome je ideologija bila razbijanje zajedničke države, pored toga što su uništili našu ekonomiju, a on je dodatno tu bio motivisan, koliko je nastupao i insistirao da se otcepi Crna Gora, da ona ne treba Srbiji i tako dalje. I sad, to je sve legitimno. Ali da isti čovek za svog života sada bude predvodnik za srpstvo u Crnoj Gori, znate što je mnogo, mnogo je. Mada ako analiziramo ličnosti Aleksandra Vučića, Martinovića i ovih, mogli bismo takve, čak Mila Đukanovića. Da. Da. Pa ništa, ja se izvinjam, nisam izdržao da, a i vama je ovo prvi nastup, pa malo i malo da damo, ovo je jedna vrlo, vrlo bitna tema, jer mislim da se čitava okupacija koja postoji na srpskim prostorima upravo ovde razmontira. Sad su krenuli procesi u Crnoj Gori, narod se, kako vama izgleda, kolega, to? Dešavanje u Crnoj Gori, konkretno. Da, kako vam izgleda ovako u jednom šire, da li mislite da je to jedna stvar koja je vezana za ovaj zakon ili da je to jedna šira detonacija? Pa, čini mi se da je zakon kap koja je prelila čašu. Naravno, zakon jeste sam po sebi uopšte udar na crkvu, je jedna veoma, da kažem, krupna stvar, jedna, da kažem, prosto glupost, moram tako da kažem, glupost ovog režima. Ali čini mi se da ovaj narod u Crnoj Gori je dosta toga pretrpeo. Prosto znamo svi šta se dešavalo na referendumu 2006. godine.
Naravno, treba biti iskren i reći da ipak dobar deo Crne Gore jeste iskreno želeo da se odvoji od Srbije, ne samo da kažem iz nekih sebičnih interesa, dakle stvarno ima dosta ljudi koji su iskreno želeli da Crna Gora bude nezavisna, ne zato što mrze Srbiju, nego zato što su želeli prosto da imaju svoju državu, ali ipak treba naglasiti... Izvinite, ste bili vi tamo? U Crnoj Gori? Da. Kad? Uopšte. Pa jesam. Više puta? Više puta, da. Više puta. Ipak, s druge strane, treba naglasiti da je bilo mnogo toga, mnogo nepravilnosti u samom tom referendumu i da kada vi u startu stvorite čitavu jednu državu koja je, da kažem, vrhunac političkog organizovanja jednog naroda, kada vi tako stvorite jednu državu i onda dalje tu državu, imali smo i 2007. donošenje novog ustava kojim su bukvalno Srbi potpuno isključeni iz tog ustava, službeni jezik je uveden kao crnogorski. Izmišljen je, donedavno je bio srpski jezik, samo je srpski jezik postao, pa su onda da. Oni uveli prelazne dve godine da više nije srpski jezik, nego maternji, neimenovan. Da. Pa onda su izmislili crnogorski. Pa i onda počeo umjesto maternjeg, jedno vrijeme je bilo jedno dve godine maternji je bio, samo maternji jezik, da. Neimenovan. Da. A onda su Albanci, muslimani su pisali bošnjački, Albanci su pisali albanski, katolici su pisali, ne znam, hrvatski ili hrvatsko-srpski, već šta su pisali. I neno se pojavio crnogorski i onda, ali da vam kažem samo oko toga, 25% stanovništva su muslimani, šiptari i par posto katolika. I ako imate 25%, od ovih 75%, dovoljno je svaki treći da bude sa njima ili da ukradu za toliko. Točno. Tako da je stalno pola-pola, ali među pravoslavnim življem naša strana je jača. A sada, kada je on otvorio karte, onda jedan dobar deo tih, čak članova DPS-a se okreće i vraća. Tako da nisu imali referendum za NATO. Tako je, upravo je NATO jedna od tih stvari koja je, da kažem, doprinjela ovako masovnoj reakciji sada. I ne samo NATO pakt, bilo je pre toga 2008. priznanje Kosova, gde je i sam Duško Marković, premijer Crne Gore, je, čini mi se, da li za priznanje Kosova ili za NATO pakt. I za jedno i drugo je rekao, većina, da, čak je rekao 80%. 80% stanovništva, uglavnom, svakako, ogromna većina stanovništva je bila protiv i jednog i drugog. I ne samo te krupne, da kažem, političke, geopolitičke odluke, nego to su i, da kažem, neke svakodnevne stvari, kao što je, na primjer, bilo pravljenje NATO poligona na Sinjajevini, kao što je bilo uopšte problemi sa organizovanjem onog humanitarnog koncerta u Herceg Novom, kada je bilo letos i bilo je tu i oni pokreti od Uprise, afera koverta i tako dalje, prosto Milo Đukanović je došao na vlast za vreme Ronalda Reagana i to je jedan ogroman vremenski period i stvarno svašta se izdešavalo na Balkanu i... To prosrpski je došao. Da, između ostalog, ali nemoguće je u tako jednoj zbrci koja se dešavala ovde zadnjih 30 godina da je prosto on ostao, da kažem, sa legalne strane čist, da tako ga nazovem. Mnogo čovjek ima afere iza sebe, mnogo prljaštine ima iza sebe, ali čini mi se da je on zajedno sa svojim režimom prosto toliko se osilio vremenom da oni više prosto ni ne žele da se, nemaju potrebu uopšte da se pravdaju, nemaju potrebu da se čiste, što se na primjer videlo konkretno i 2016. kada su ušli u NATO pakt iako nisu raspisali referendum, pa je, ne znam, bila famozna afera državni udar baš na dan izbora. Oktobar, da. Tako je, imali smo već pre toga hapšenja opozicionih političara jednom, pa drugi put, pa treći put i tako dalje. Prosto režim se toliko osilio, mi sada imamo situaciju u Crnoj Gori da su oni počeli da kažnjavaju ljude, dakle, bukvalno pišu ljudima krivične prijave i ljudi moraju plaćati novčane kazne za komentare na Facebooku kojima se bukvalno šale i, ajde da kažem, benigno vređanje državnih zvaničnika. Odnosno, čak nije ni vređanje, nego kritika, ali na jedan, da kažem, šaljiv način. Mi imamo situaciju da država to sankcioniše novčanim kaznama. Sad su Damjanovića uhapsili, ovoga publicistu Damjanovića. Da, tačno i njega. Napisao je
čovjek koji ga je vređao, neki musliman, on je rekao da je uzeo četvorostruku dozu heroina, ne zna ga, šta, bolje to da napiše nego da mu preti. Da, da. I oni su ga uhapsili zbog toga. I pre toga smo imali informativne razgovore urednika portala Inforce i Borba. Pre toga je bilo prebijanje sveštenika, bacanje suzavca ispred crkve i tako dalje, tako dalje, prosto... Prebili su Kuk, bili Miju Martinoviću, ne znam da se sećate, to je bilo 2015. kada je bilo 30.000 ljudi na ulici. Ne sećam se toga, to, ali... To je bilo 20. oktobra, 24. oktobra, a onda bude još smešno, je član opozicionog, jednog proliberalnog saveza, ali čovjek je bio... Da. Ali prosto, eto, imamo sada situaciju da, evo i takođe sad, ajde kad sam već nabrojao i da kažem i da se privode na informativne razgovore ljudi koji crtaju sada trobojke, to je sada nova, da kažem, akcija u Crnoj Gori, da se u svim mestima kreće zidovi u trobojke i policija svako malo dolazi tu, ispituje i tako dalje, tako dalje. Prosto imamo situaciju da ovaj režim osjeća da gubi polako svoj legitimitet i čim gubi svoj legitimitet, on sve više i više pojačava mere nasilja, odnosno prinude nad svojim stanovništvom. I prosto to je spirala koja, ako se nastavi ovako, samo će se još više produbiti taj jaz između naroda i vlasti i prosto pre ili kasnije ta vlast će morati da padne. Ove godine je izborna godina u Crnoj Gori. A sledeće godine je popis. Tako je, tako je. Dakle, veoma, veoma zanimljivo sa politikološke strane će biti pratiti ove godine i sledeće godine dešavanje u Crnoj Gori. Iskreno se nadam da će ova energija da se održi do izbora. Oni su zakazani na proleće. Sad, čini mi se da sam vidio maj da se negde provlači kao neki okvirni ovaj period za te izbore, ali sad da se ne gađam mnogo činjenicama koje ne poznajem, ali uglavnom bit će zanimljivo svakako. Sa politikološke strane možemo da vidimo kako se ponaša jedan režim kome se trese stolice, kome pitanje prosto u ovom trenutku kada će pasti ako se ovako nastavi. Mada treba biti oprezan sa ovakvim procenama koje sada iznosim, jer uvek postoji i druga varijanta, tu je i medijska mašinerija, mediji zaista u savremenoj politici igraju ogromnu ulogu. Ali imaju opozicione snage određeni medijski kapacitet u Crnoj Gori. Ja sam gostovao lično i znam, ima, recimo, postoji u Baru opoziciona televizija koji drži jedan Srbin poreklom sa Kosova i Metohije. Bio sam tamo, sad, da ne nabrijam dalje, ima u Sutomoru ovaj Jovanović opozicijalnu televiziju, sad IN4S i ovaj Srpska kuća imaju čitav studio, centar u Podgorici, onda postoji TV, Srpska televizija, ovo Ljubica Gojković, odeljenje u Beogradu, Branka Čuljić, dole sa Vuksanovićem, jer da ne bi sad razvodnjavao stvari, i ja ovde više pričao, postoji dnevni list Dan, postoji i tako dalje. Tako da, čak je jača u odnosu na broj stanovnika opoziciona medijska scena u Crnoj Gori nego u Srbiji. U Srbiji pa, mora se priznati da je tako. Neverovatno, neverovatno. Pazite, kolega, ja vam želim, na mladima sve to ostaje. Ja sam jako zabrinut kuda mi idemo, ali sa takvim ljudima to je divno videti. To je divno videti, sjećam se posle 5. oktobra plakate na zvanične na Fakultetu političkih nauka. Pozivaju se studenti, postdiplomci, doktorski kandidati da se upišu u Soroševe postdiplomske studije ANEM. I onda, iz dosadašnjih generacija koji su to pohađali i završili, najveći deo su istaknuti članovi nevladinih organizacija, asistenti i predavači na fakultetu. Pazite, to je težak sukob interesa, ali to je simbol okupacije. Ja sam jedini iz moje generacije postdiplomaca tamo imao drskosti i hrabrosti da ostanem četvrt veka na istim pozicijama. Neću sada pričam neke stvari, to bi bilo neverovatno zanimljivo. Gledati perjanice antiglobalističke i antiameričke misli na fakultetu i posle 5. oktobra, ali svako nosi svoj krst. I onda oni kad mene vide, ne mogu da veruju, kao hajduk koji se odmetnuo i još uvek je živ i drži se, objavljuje knjige, ali eto, kad mi taj doktorat puste, ja ću vas pozvati, kad budem u trećoj nauci, što sam ga napisao pred
gotovo 3 godine završio, francuska politika u jugoslovenskoj krizi 2000-2001 potpuno završen. Ja sam išao u Francusku i uzimao i tako dalje, ali mislim da je politička odluka da se to drži, da ja ne bih eto triumfovao, ali ja sam stari igrač i uspevao sam iz ovog iskustva da se nosim sa njima. Ali, kaže, menja se sve, pa ćemo videti, nekako je fakultet političkih nauka simbol stanja u zemlji. Kao kad sam dolazio tamo 90-ih, bio je za SPS, posle je to bio jedan diskurs, možda je simbol ta scena, kada nekoliko mladih ljudi govori Deventrop, a oni kao u Meki i Medini kad se mole, ovako, ti aktivisti, Soroševi i ti koji tu dominiraju, i na jednom nekoliko hrabrih i studenata i mladih ljudi kida svoje košulje i piše dole NATO, dole Deventrop, dole, i bacaju se sa njih preobučeni krupni agenti bije i mlate ih dole, a blazirani studenti iju odavde da je slučajno ne bi pokazali neku emociju i tako dalje. To je jedna scena koja je simbol stanja koji je preovlađujući tamo bio u ovom periodu. No, bila dobro. Jedna slična scena na FPN-u, gde je između ostalog i moja organizacija igrala tada, svi članovi su igrali veliku ulogu i još mnoge druge organizacije kada su žene u crnom održavale svoju tribinu na našem fakultetu, gde su se zajedno studenti organizovali i gde su ušli u slušalnicu gde se održavala tribina i kada je trebalo da kažem, da počne tribina, da ne znam tačno ko je treba da govori, studenti su ustali, nosili su papire, sad da li su na papirima pisale srpske žrtve iz 90-ih ili već nešto je tako pisalo, gde su studenti prosto ustali i demonstrativno su otpevali patriotsku pesmu i napustili su tu prostoriju. Sećam se, to su mediji dosta kasnije izveštavali. Kad sam se tek upoznao sa tim, ja sam tad tek, da kažem, spremao prijemni za fakultet i još sam tad bio onako, da kažem, zelen što se toga tiče, nisam znao šta se dešava, ali svakako i to je, da kažem, jedna isto od upečatljivih scena na našem fakultetu. Ne, to je fakultet, u svakom slučaju, kvaliteta, neka znanja dobijete i na kraju mi smo demokrate za to sučeljavanje. Ali vidi se u kom pravcu ide moje nezadovoljstvo, ne zbog demokratskog neke forme koja je neophodna, da, već zbog izbjegavanja u praksi tih stvari. No, stvari se menjaju, težak je život pred vama, živite kao mlad čovjek u jednoj zemlji koja je uništena, ekonomski devastirana, koja je prezadužena, gde se demografska struktura menja, gde su mediji blokirani, gde postoji laž u javnosti da je sve kako treba, a u stvari stvari su vrlo, vrlo loše. Situacija je eksplozivna na više neurgaličnih tačaka u regionu, i u Crnoj Gori, i na Kosovo i Metohiji, i u Makedoniji, i u Bosni i Hercegovini. Oni pritiskaju Republiku Srpskoj. U Srbiji je na izgled mirna, jedino što je preti građanski rat. Da. Mislim, hipotetički, ne kažem da će doći do njega, ali tolike kontradiktornosti po većini pitanja postoje. I kad sam rekao, ne verujem mnogo u njega, ali neke incidentalne mogućnosti su moguće. I zato mi je drago da vam kažem, ja kad sam završio ekonomski fakultet, ja sam rekao, ja imam parče hleba. Završiti političke nauke je nešto apstraktno. Možete da budete predsednik vlade kao Dačić, a možete da budete nezaposleni kao veliki broj kolega. Prema tome, to vam je, vi nemate garantovano radno mesto. I zato mogu da razumem određeno šlihtanje dobrog dela te populacije koja se time bavi. U svakom slučaju treba imati zube, treba se boriti, ali treba biti i taktičan. Na kraju i pre svega voliti svoju zemlju. Tačno. I svako treba, svako nosi svoj krst. Tako je. Drago mi je što ne ilazim na ljude. Ja sam mislio da posle svega toga, svih tih stvari, jel, i tako dalje, mislio sam da tamo preovlađuju ljudi pognute kičme. Čak se šalim, ima jedan kolega koji je iz moje generacije, oba dvojica se zovemo Dragani. Ja sam ostao na svojim pozicijama,
a to je kolega Dragan Živojinović. Ja se malo šalim, on je dobar ko parče hleba. Da, on je. Dobar je ko parče hleba, on je studentska majka, je li tako? On svima pomaže. Žile da svi vole. On jeste, si ga vole. I tako dalje, tako da ništa nisam ošte teo da kažem. Pa ništa, zahvaljujem se mladi kolega, tu smo, život je pred nama, trebamo podržati te procese i mislim da su ti procesi i ovo što sam ja rekao za Čedu je doprinost malo javnosti, da javnost malo zna, ali ja nemam ništa protiv, sada su nam svi potrebni. Iako možda on želi da opere tu svoju mrlju tada, možda je tada odrađivo neke stvari, još nije bio stao na noge, a sad možda on iskreno se zalaže za srpsko pitanje, mada kad pogledam, pisao sam za svedok kao i on kaže davno je izgubljeno Kosovo, davno je izgubljeno, izgubio ga Milošević, da ne kažemo druge stavove, dosta sam oprezan pri tim njegovim velikim srpstvom vezano za Crnu Goru, ali je dobrodošao. Svi smo dobrodošli, jer su teška vremena. Jeste. Hvala. Ja bih samo ako može za kraj, ajde, najbitnije informacije. Dakle, 28. počinjemo prikupljanje potpisa za narodnu inicijativu. Trajat će do 3. februara. Objavit ćemo na društvenim mrežama i gde god možemo, kako god budemo mogli, vidjet ćemo da prenesemo tu poruku gde, kad, tačno, kako će moći da se prikupe ti potpisi. Treba nam 30.000 potpisa za 7 dana. Svi koji hoće da pomognu u samom prikupljenju potpisa također su dobrodošli. Mogu se javiti Srpskom političkom forumu, Studentskom klubu Pravnog fakulteta ili bilo kome od članova organizacijonog odbora. 31. januara, 18 časova, Crkva Svetog Marka, ponovo. Petak. Tako je, petak, dakle, isti cilj. Zaštitimo Srbiju od Crne Gore i nek bude borba neprestana. Tako je, to su Njegoševi stihovi. Neka bude ono što biti ne može. To je deviza jedna univerzalna. Hvala kolega, dragi gledaoci, do sledećeg viđenja.